Da vidim. Šupčino jedna. Da vidim. Jao, di te boli? E sad će biti povuci, a malo mi ga i potegni. Aj živli, ovo je... Hoćeš kleštati dan, prijatelju? Hoće te vodim zove vatrogasce. Ajme! Ajme! Ej, boli će ti jako. Što od rove, moram izvući. Nemoj snimat pičko jedna. Hoćeš da vidim kad krv prsne, da ja odmah zalijem. Hoćeš, ja popiješ malo. Čisto da ti boli. Nemoj, boli će te. Mene su sekli. U hitnoj. U hitnoj. Nogu. Nogu ti sekli. Pa, sekli su da mogli izvaditi udicu. Nisu mogli drugče. Pa nemoj gledati tamo, ajde. Znam da je boji. Slušaj. Kaka šupak. A pa što nisi ja uknuo kad te ubolo? Eno, odati onaj. Ma boli te koji. Di boji? Nisam bio na koju stranu da okrenem ovu kuku. Moraš gore, moraš i okrenuti pa gore. E, bolje bi ti bilo... Ajme, bolit će te i tako i onako. Jebat ću te. Jao. Hvala, boli.